dan, dragi gledalci, ja sam Milica Mikarić, dolazim iz Smedreva i a ova je emisija Milično prolupavanje. Znate, ljudi, ja sam Milica i mislim, ja sam ovako ozbiljna osoba i sve to, ali neki put mi tako dođe nešto na pamet, ja moram se, prosto moram. Šalim se. Dobro, dobro, evo ovako, čuli smo da se tamo da nemaš pojma engleski da... Šta? To nije što ja znam, I will hear shit you, they are? Još koliko hoćeš? Dobro. Koliko vam treba? Koliko mi treba? Halo! Ajde! Što si mučko kolo? Ovako. Peši! Što si mučko kolo? Be, budeš ti obesim na face najbolje. Obesim ovo na face odmah. Ti da obesim, ne brinu. Pesim svoju sebe. Snimam. Najbolje. E pa vidit ćeš, obesit ću. Pa ja tebe obesim. Koliko si tu? I koliko hoćeš? Koliko mi treba? Koliko ti treba? Dobro, sad ću uđem. Vidi ko te gleda. Što si ti? Bezobrazno te. Ćao! Ajde. Laži, Milice! Trebaš nam. Idemo, ova sam u dvorište smeha. Kraja, mislim, skoro. Još nekoliko sekundi. Gdje si mu dalo? Viš koji idiota? Ovako. Ja znam da će ovo izaći. Ali kraj! To je nešto dovoljno!